Pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati malo, mislim nećemo igrati nego ćemo otvarati pekove na FootWizu. Da, ovo mi je treći put da snimim, ne znam šta mi je, nešto ne može, znači ovo mi je treći put, ako ovo uspijem svaka mi čast, pa hajmo na sljedeći pek, znači ili ti prvi pek, 128.000, znači dobro nije baš neki. Ajmo na sljedeći pek, Dumbia, pa dobro, nije baš neki pek, ajmo možemo i na sljedeći, znači možemo, dobro, ne mogu da verujem, tako je bre, idemo toc, to je ta ljudi toc. Casillas, David Silva, Inform, tako je. Dobro, ajmo na sljedeći pek, ovo je super. Znači, ovo je super. Ljudi, znam da dugo, baš ono, dugo, nisam snimio kako se zove ga opet Casillas. Znam da nisam dugo snimio Squad Builder, ali radit ćemo ga. Znači, radit ćemo ga. Idemo ovako. Evo ga. Ko je ovo? Do, nije bitno. Nema baš neki igrač. Ajmo na sljedeći pek. Znači, idemo ovdje. Ajmo, brate, neki dobar igrač. Molim te. Ljudi, ono kad sam pokušao da snimim, dobio sam Ronalda, znači Ronalda sam dobio i nije moglo se snimiti. Ja to znači ne znam kako. Ljudi moji, za nekim, ne znam kada tačno, ali snimat ćemo to 100%. Čekujte GTA 5. Znači, ne morate znači, dobar crveni igrač. Rooney, Aspilicueta, Dante, ne mora da znači da ću ja baš, ne garantujem vam i ne obećavam da ću snimati, ja ne znam šta, dobro, znači ne znam, ne obećavam, ali vidjet ćemo još, pa ajmo se bacimo na klip sad, nemoj da šajemo neke tamo teme, FIFA 15, tak, ajmo. 200.000. Oscar, Suarez. Da, nije baš neki. Ajmo dalje. Znači, ljudi, meni su se usta osušila od pričanja. Ja sam počeo da bagujem jer u 3 epizode pričam, ali nikako da snimim. Ovo je, mislim, treći put kako snimam. Iron Robben, dobro je. Iron Robben, ajmo dalje. Azar. Tamo sam pomislio da je onaj Azar, onaj baš. Ja dobijem brata od Azara. Dobro, nema veze. Carlos Tevez, kao što vidite, Carlosu Tevezu je puno opala cena. Kao što možete da pogledate, 9.000. Ako ima FIFA 15 može da ga kupi. Dobro. Ovo je samo sajt. Znači ja FIFA 15 stvarno nemam. Ali ovo je sajt. A imam FIFA 14. Tako da očekujte klip. FIFA 14. Ajmo ove. Dobro. 400.000. Ko je to? Ko je to? Koga smo dobili? 340.000 samo ono. Dobro, dobili smo uzemni igrača, poslije da ne bude da sam Čera i Rakitića, naravno. Azar, evo ga ljudi. Ja u onom peku pričam o njemu, a evo ga. Znači, evo ga Azar, dobili smo ga. Naravno, dobili smo ga. Ajmo dalje, na sljedeći pek. Nema samo koliko se snima trenutno. Snima se 4 minuta. Dobro, 4 minuta, što je super. Znači super.
ljubičasti igrač. Super. Znači super. Joao Pereira. Ajmo da ljudi moji otvorimo još 3 peka. I gotovo. Znači još 3 peka. Dobro. De Gea. Pa dobro. Ajmo. Ovo je prvi. Ajmo koga smo dobili. Dejan Starić. Veoma brz igrač. Balotelli. Pa dobro. Ajmo na drugi. Znači drugi. Lampard. Znači pogledajte tamo samo taj šut. Znam mnogo je taj igrač ostario. Ali pogledajte samo šuta. Dobro. I ovo je ljudi moji posljednji pek za ovu epizodu. Pa hajmo da krenemo. I molim te Bože neki posljednji makar dobar da bude Lalana. Zeleni igrač Pogba. I dobro. Znači ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!